Točno tak sam ga ja zvozio jedno dok je Lucija niša prvi krug, ali v driftu. Je malo šklisk dole pre... Aha. Tu treba više biti pre kraju. To bi tako visoko moralo biti, nema, ko bi baš ko po bob stazi izlazio. Nešto počniše maestro. Nekak sporo to. Znaš kaj, škliska staza je izgleda, pa se sad tam skužili, kad ne smeti pes leteti. 2 puta je bil Kaj da bo ti bil? na te stavi. Portite vodi ovak. Prehiti sam se! Ne vidi se ta blaten. Ne, Na suhu maja, na suho mo. flisno. Čakaj, Željko še ni šel, ja? Piše, on je Željko. za drago. Aha, odmah, ne prema. Ajde Timote, idemo! Daj. Ajde, teraj! Prvi, ka ne? Ajde, tiraj! Koči. Odi ti prva za njima. Ko je to lav? Evo ide Marcel. I evo da. Ajde Marcel. Ajde, pusti kočnicu, pusti. Še jedan put tu driftom. Lucija niša za mene pomali, ja sam se spustio kaj hrmotne, tu je Saški. Kaj Marcel je prestignuo, ve? Opa, kaj, skoro mogu ujebote. Ko ti ga tu zlati, ve. Joj! Ipak dobro si? Dobro si? Reda? Dobra. Glej sica. Sic je. Jebote mater, direktno. Pater, pas, skoro mater. z glavu, dobro kad z glavu, kad je Je, stegan je. poleg, razumiješ. Pa tu si ve A vilicu baš sam zaveno. gledao gore, kad nisi siguran baš bio s tobom. Ne. Ja, tam je zletal maga, zaneslo. Zaneslo ga na levo desno. To bi ti Boga trebalo to treba vruhnuti dol, pičku mater. O, vidiš tu Pazi, je. ej, pazi Stjepan, makni se. Aha, to je ovo. Mati. Ajde Matija, pusti brenze. Ajde, be pa gas! Ajde, aj pa gune. Gas, be! Pomali, moraš se čaja spiti. Jebote, gledaj, točno tu sredini, da. Tu. Kaj na cilju? O, vidi se tu. Ali čudno, kaj ni ti Boga, kaj ni osmico hitelo kot oči. Ovi bicikli će ipak... To bo drevo trebalo vreme.